A može se pogreši u tome kakav je ko igrač. U onome je težem delu još lakše kakav će igrač biti. Ali da ne sme da se pogreši u tome kakav je čovek. Prosto moraju da budu tu ljudi koji su spremni da isprave tuđu grešku. Kada je neko pogrešio u smislu egoizma, sebičnosti, drugi igrač ne treba to da kritikuje, nego da se vrati sprintom i baci za tu loptu kao da je on napravio grešku. E tada se pali mašina.